iz Šibanovaca, ovde, što se kaže, u Vojvodini, u Srbiji, dolazi nam Anđela Katanić, koji ima 18 godina. Prvi put je na sceni Zvezde Granda. Tata i maćeha su ovde, dobrodošli. Srednje škole u pitanju, ali tako? Tako je. Anđela nema iskustva sa scenom, ali pokušava da osvoji svoje zvezdano nebo. O, da li je greh? Zorica Brunclik, prva pesma. Samo dušu, ništa drugo, jeste malo, al me ti nemoj žaliti. Ja ti imam tugo, samo dušu, ništa drugo, jeste malo, al me ti nemoj žaliti. Prepala se. O, da li je greh što te želim svaki tren i što čeka nekog kao ti. A? Kakav je ovo izdah bio? Evo sad dok je ona pevala, komentarišemo, osuši se grlo. Pa ja strema, frkam, dobro mlade, mislim... Ali je bilo mnogo baš stalo da se prijavi da dođe, jel? To je sama, ovaj... Sve to odradila. Dobro, ali ima vašu podršku, što je bitno. Želim svaki tren i što mi je pogled zaljubljen. Ako greh je to, Bog ne poprosti srcu koje ceo život čeka nekog kao ti. Ona se oduzela! Ne može ništa da spusti. Viki kaže oduzela se. Oduzela se, a čitate Susana, jel? Dobro. Opatica, Biljana Marković, druga pesma. Malo brže, a? Dobro, zaigraš ovi ovde, ali bitnije da pritiskaju ove tastare. Mislim, ne panike, nego ove da. Ma kako bude, bit će. Po planina sve. Joj, Marija! Svako nosi. Ti što želiš me, ja što kažem ne. Ti što želiš me, ja što kažem ne. Ko ne pravi gumbač i nas stiže. Panik, da ste rodba. Samo da nije panika, a vama veće trema. A, jeste. Jo, ko, ljudi, koliko sam ja ovde se nadisao treme. Nisam ja opatica, kao učerica, manastir mi nije dom. Dopola i ludila, ja bih tebe ljubila, ali raskini prvo s njom. Kažemo jednoj devojci, mladoj, evo ti reci koliko imaš godina, odakle dolazi. 17, zovem se Anđela Katanić i dolazim iz Šimanovaca.
I šta ti, Anđela, draga, vidiš sad ovde ispred sebe? Ja ne mogu više isto da pričam, vidi. Anđela, da. Kako devojčica od 17 godina odabere da peva pesmu O, da li je greh? Da. Pa nisam je sama birala. Ko je ovde? Je bilo, pa profesorka s kojom sam vežbala. Profesor. Ja ću da se umešam, Marija. Izvoli. Ja sam je slušala danas, izašla da vidim ko peva. Toliko je to na probi bilo dobro. Ovo je sad katastrofa. Ja nju je toliko trema uzela da ona definitivno, po mom mišljenju, ne treba se bavi ovim poslom. Uzela i odnela. I odnela, da. Uzela i odnela. Veruj mi, pevala je na probi savršeno, fantastično. Da ovakav fijasko, to nisam verovala. A ti verovala. Misliš da će se to popraviti do drugog kruga? Ne, nema šanse. Nema šanse. I opet, smo imali, i opet smo imali slučaj Marije i Cece. Evo, to šta moram sad da kažem. Opet slučaj. Šta sad ona je pa džuskala sve vreme? Ne, ne, ovako je bilo. Ceco, daj panik. Ceco kaže, ne dam. Daj panik, ne dam. Ne daš? Dobro, ajde. Tako bilo. A ne, to je dezinfekcija, čisto da razumeš. A, malo, uši da dezinfekcija. Da bolje da malo, da. Ceco, ne daj se, molim te, ne daj se. Ne, ona prvo sebi po ustima, po faci, svima nama. Tako je, da ne pomremo svi od korona. A vidim ja, napada je za panik taster, pa napada. Nećeš, dobro. Njoj je rekla, da, niko od kolega nije glasao da li dali panik taster ili ne, ništa, da li isto nam se hvata. Ništa, da, produkcija kaže... Prvi put da čujem ovakvu razliku. Mili, ovo nisam. Ona mora da se bavi ovim poslom da bi se oslobodila treme i da dođe. Dobro. Ali ona je još dobro. Anđela Katanić i Šimanovaca, nažalost, ovde završava takmičenje. Okay, hvala. Ćao. Hvala tebi. Kratko je trajalo. Dođi, Majro, ovo. Ali zaista isto ovaj prvi krug kao najteži. Da dođete i da se pokažete da biste ostali. Sad, njima još više sad raste trema i tenzija. Dobro. Ali dobro, tako stvari stoje. Pokušajte da ovaj prvi krug nekako pregrmite, ja verujem da će posle biti mnogo lakše.